Moje ime je Jadrana Đoković iz Kovina. Kukuruz sejem svake godine i sejem ga za dalju prodaju u površine od 60 do 70 hektara. Najbitnije mi je normalno prinos, ali i da što brže otpušta vlagu, da što manje para mi ode za sušenje. Baš zbog ovih zahteva sa KVS-om radim već 15 godina. Oni zadovoljavaju te neke moje zahteve. Gde si, Jadrane? Dobar dan, dobrodošao. Kako si, šta radiš? Pa evo, pripremili smo žetvu kraja kukuruza i evo sad sabiramo rezultate. Kako si zadovoljan s ovim hibridima koje sam ti preporučio? Pa, ispunili očekivanja? Hibridi KVS su odlični bili u ovakvim uslovima, znači uslovi su bili kao nikad loši za kukuruz, ali su odlično izneo ono što je moglo da se iznese u ovakvoj godini. Imao sam na repištu 3381. Zadovoljan sam s njim zato što je izneo nekih 4 i 5 tone po hektaru, a prošle godine je bilo i 12 i 15, ali takva je godina. I Konfites je bio dobar, ali on imao sreće da bude na predusevu pšenica, pa je malo bolji bio prinos. S obzirom da si zadovoljan sa hibridom 3381, mi imamo naslednika za ovu godinu ovog hibrida. Radi se o hibridu KVS 4484 iz iste V grupe 390 i on je bio u samom vrhu među prva tri hibrida u ovako, da kažemo, stresnim uslovima proizvodnje. Sve u svemu dobili smo više nego što smo se nadali i sarađivaćemo i dalje. Znači, nastavljamo saradnju. Do kraja.